Aleksandra Dudić iz Stare Pazove ostvarila izuzetan uspeh kao članica reprezentacije Srbije u debatovanju. Aleksandra je kao srednjoškolka nedavno učestvovala na Međunarodnom srednjoškolskom debatnom takmičenju u Beogradu, gde je sa svojim timom briljirala u jako velikoj konkurenciji osvojivši 34. mesto. To je bilo najkompetitivnije takmičenje u kom sam do sada učestvovala. U suštini, bila sam član delegacije Srbije zato što svaka država treba pošalje jedan tim, a do sad je bilo nešto što se samo slalo timski. Mislim da je ovo bilo dosta drugačije od drugih takmičenja zato što je bilo prvo jako kompetitivno. Predstavljali smo Srbiju na ovim takmičenjima što je bilo nešto što je drugačije od drugih takmičenja. Na početku prošle godine smo odabrani da budemo u timu i reprezentaciji i sada smo konačno mogli da se dokažemo i dobro smo prošli. Mislim da je ovo bilo nešto što je jako korisno iskustvo. Koliko zemalja je učestvovalo na tom takmičenju? Otprilike svaka država je poslala jedan tim. Mislim da je bilo negde između 100 do 200 država koje su učestvovale, što je bilo dosta kompetitivno i dosta zanimljivo. Svako veče smo imali neko posebno veče. Imali smo uvodno veče koje je bilo na rooftopu nekog jako dobrog bara u Beogradu. Imali smo Culture Night, što je u suštini bilo veče kulture, gde je svaka država trebala da pokaže neki deo svoje kulture. I na kraju smo imali završno veče koje je bilo u Palati Srbije i to je bilo najformalnije veče. Došli su mnogi ambasadori i imali smo onako formalan dress code, tako da bilo je baš prelepo. Njena izuzetna retorička veština nije prošla nezapaženo, pa je dobila priliku da kao sudija učestvuje na univerzitetskom evropskom takmičenju u Škotskoj. Ovaj angažman posebno je značajan jer su retki srednjoškolci koji dobijaju priliku da sude na tom takmičenju. Ja sam pozvana kao član naše delegacije da sudim, što je isto bilo nešto što nisam bila toliko upoznata, iako sam sudila neke turnire do sada, i mislim da je nešto što sam dosta naučila iz toga. Kao sledećim debatom mogu da primenim ono što sam naučila sudeći sa najboljim sudijama na svetu. Tako da mislim da je jako korisno iskustvo. Ja sam bila otprilike jedini srednjoškolac tamo, što je bilo čudno suditi nekome ko je dosta i ovako i debatno stariji od mene. Aleksandrini uspesi dodatno potvrđuju njen ogroman potencijal i obećavajuću budućnost u svetu debatovanja, dok njen rad doprinosi afirmaciji Srbije na međunarodnoj debatnoj sceni.